Interesantne teme nas čekaju ovog petka. Ukoliko vas interesuju i intrigiraju različite popularne teorije zavere iz istorije, politike, nauke, kulture ili možda misteriozni događaji i kontroverzne teme, sve to ćete uskoro moći da pratite na našoj televiziji u novoj emisiji koja se zove Teorije zavera. Postavljaju se pitanja da li je duboka država mit ili stvarnost, da li svetom vladaju vladari i senke, na koji način se teorije zavere šire, utiču na društvo i oblikuju javno mnjenje. Najbolje da to pitamo voditelja, autora i urednika ove emisije, Sašu Borojevića. Dobar dan, kolega, i dobrodošli u našu emisiju. Bolje vas našao. Dobar dan. Jako mi je drago što možemo da najavimo novu emisiju na našoj televiziji. To ovih dana često radimo, tako da verujem da će naši gledaoci biti zadovoljni. Kada očekujemo premijeru? Pa ja mislim da hoće, zato što vidim da je na društvenim mrežama veliki broj oni koji daju podršku ovakvoj emisiji. Misle da je to trebao da bude mnogo ranije. Malo su začuđeni, iskreno i ja sam začuđen da mi je omogućeno da imamo ovakvu emisiju, jer emisija je dosta onako i kompleksna i komplikovana i otkriva neke stvari, možda neke stvari malo i komplikuje, demistifikuje, ali mislim da to ide dobro u skladu sa onim što se desilo u Americi, gde imate pobednika Trumpa, a njegovog saveznika Kennedy-a, koji inače je proglašen za najvećeg teoretičara zavere, a na kraju se ispostavilo da nije. Ili će se ispostaviti još uvek za neke stvari da nije definitivno pogrešno sve što je govorio. Naprimer, jedna od informacija je poslednjih 24 sata Kennedy je izjavio da čak 72 vakcine za decu nisu ispitane do kraja, a primenjuju se u Americi. To kod nas nije slučaj u Srbiji, ali evo, kažemo, to jeste u Americi. Ali čim je u Americi, vjerojatno bi se proširilo to dalje i u Evropi i kod nas. Iz tih razloga je, na primjer, Kennedy rekao da će se obračunati sa Faučijem. I sad ćemo da vidimo kako će to tamo da izgleda, a mi pratimo, da kažemo, te tokove. Čak ćemo imati uključenje Kennedy-a u studiju, u narednih nekih, ja mislim će to biti posle proglašenja Trumpa kao predsednika i njegovog kabineta, to će biti tamo, ja mislim, 20. januara. I očekujemo Kennedy u studiju putem video linka, jer nekoliko puta do sada sam već imao kontakt sa njima, pričao sa njim i još od vremena COVID-a. Tako da, bit će vrlo zanimljivo, razotkrivat ćemo neke stvari koje do sada su nekako se na društvenim mrežama uvek provlačile, ali nikad se nije došao do kraja. Da li zaista chemtrails postoji ili ne? Naprimer, prva emisija će se time baviti. Tu će biti doktorka Snežana Bašić, profesor Mašinskog fakulteta, Petar Kočević, bit će tu meteorolog Nedeljko, imat ćemo uključenje astrofizičara iz Hrvatske, odnosno jednog ozbiljnog naučnika koji se bavi ispitivanjem toga, istraživanjem toga, izneći informacije koje do sada nisu iznete, uređene su laboratorijski nalazi, kiše, svega onoga što je moglo da padne na zemlju i vrlo su šokantne informacije. E sad, šta je bitno da kažem za tu emisiju? Naprimer, Nedeljko, koji je inače ozbiljni meteorolog, smatra da to nije chemtrails. A ovi naučnici koje sam naveo kažu da jeste. I bit će tu sad zanimljivo da vidimo je li jeste ili nije na kraju i da li je istina tu negde između ili je možda na kraju još istina će možda isplivati. Vidjet ćemo do kraja emisije. Kao i uvek izazivate polemiku, diskusiju i pomenuli ste društvene mreže. Obično se tamo u komentarima ljudi raspravljaju, svađaju, prosto komentarišu određene stvari. Evo, kao što ste rekli, konačno sada to imamo i na televiziji gde ćemo imati onako sve crno na belo sa zaista sjajnim gostima koje ćete dovesti u vašu emisiju. Naravno, nećemo sve otkrivati prosto da bi bio neki efekat iznenađenja za naše gledaoce, ali ste mi napomenuli da zaista dolaze... 47,5% ljudi na društvenim mrežama, nego uopšte u Srbiji, znaju da teorija zavere nije teorija zavere, nego je teorija namere. I ozbiljno veruju u to. Ima tu puno, naravno, i oni koji dezavuišu tu priču i malo odlaze u krajnost, ali gledat ćemo da kroz ovu emisiju to ipak kanališemo u smislu šta je zaista jeste, šta nije. Hoćemo da razjasnimo ta dva pojma, teorija zavere i teorija namere. Pa na kraju se ispostavilo da teorija namere je u 99% slučajeva. Moramo da razjasnimo, na primjer, evo jedna od teorija, Darwinova teorija. Pa je li ona teorija? Na osnovu čega se ona zasniva, ta teorija? Na osnovu pretpostavke.
Znači, mi u tu teoriju treba da verujemo. Pa ja sam sklon više da verujem u Boga. Jer nekako nisam sklon da verujem u toga sam nastao od majmuna. Ali zašto smo prihvatili teoriju kao veru? A nismo prihvatili veru u Boga kao nešto što je mnogo starije od Darvina. A, na primjer, zanimljivo je da kažemo da je Darvin krstio svoju decu. Zanimljivo je da kažemo da je Darvin bio na bogoslovskom fakultetu, ili kako to je sada ga prevedem, dakle, učio je da bude sveštenik. Kako je otišao onda na tu stranu? Zašto se krije informacija da je Darwin rekao da je to samo teorija ipak i da on nije siguran da je to tako? Da li je tačno da su Englezi falsifikovali istoriju čoveka kroz deo priče da je čovek nastao majmun? Da li je lobanja koju su pronašli zaista napravljena u nekoj laboratoriji ili je ona zaista pronađena? Ima tu puno sada tema, ali imamo odlične sagovornike, ljudi koji su zaista doktori nauka, akademici, ljudi su istoričari. Naprimjer, zašto je urađena revizija istorije? Da li je tačno da u Jasenovcu samo 80 hiljada ubijeno, kako kažu Hrvati? A ja znam, na primjer, podatak da je negde brojka između 800 i 900 hiljada. Zašto smo sa 800 i 900 hiljada otišli na 80 hiljada? Ko pravi reviziju istorije? A onda se dogodi da hrvatski naučnik, otkrije u Belgiji, ja mislim, da je snimki iz aviona koji su se slučajno pojavili, naravno uvijek je slučajno, gde se vidi slučajno Jasenovac. Snimci iz aviona u vreme Drugog svjetskog rata, gde se vidi da se leševi otkopavaju, spaljuju i tako dalje. I to je sad odmah dokaz da nije tačna informacija da ih je 80 ili 90 hiljada. E sad, i to su neke stvari koje ćemo razotkrivati. Da li mi živimo u lažnoj istoriji, uče nas lažnim temama, lažnim informacijama. I evo jedan detalj, na primjer, mi stalno pevamo pesmu Kreću se lađe francuske. A na primjer, niko ne pominje italijanske brodove. Postoji spisi da su italijanski brodovi spasili naše borce koji su prebacivali na krv. Italijanski brodovi, poginulo je 50 italijanskih mornara spašavajući srpsku vojsku. A mi pevamo lađe francuske. Sada kada čujem sve ove intrigantne teme koje ste pomenuli, da li je ovo prva emisija koja će se emitovati na nacionalnoj frekvenciji i koja će dogovarati upravo na ovakva pitanja? Ovo je prva i jedina emisija u Evropi. Jedna je postojala u Americi, imala je neverovatnu gledanost. Trajala je godinu i po dana. I onda kada su došli Clintonovi i ovi ostali, Hillary i tako dalje, su tu emisiju brže bolje ugasili. A kako su vaše očekivanja kod nas u Srbiji? Kakva će reakcija da izazove teorije zavere? Ja sam 1000% siguran da će biti najgledanija emisija, pošto je to prime time nedeljom, dakle velika konkurencija, dakle nedelja 20 časova, krećemo od 24. Ali sam 100% siguran da će ljudi prvi put čuti istinu i da će moći da presude koja je istina tačna. Jer istina uvek ima nekoliko lica, nije ona uvek jedinstvena i jedna. Ali ljudi će moći da čuju argumentovano šta je istina, šta nije istina i moći da čuju konkretne podatke vezano za to. Naprimjer, zašto nam se dešava da svaki put kada imamo... Evo jedno pitanje. Vi ste sad obučeni tako da nekako prolećno, je li tako? Jesenje. Kad ste poslednji put videli plavo nebo? Čisto plavo nebo sa belim oblačićima kao što ste crtali kad ste bili mali na nebu. Kad je to bilo poslednji put? Zašto mi nebo ne vidimo? Zašto sunce nam prolazi kroz difuzno svetlo tako da mi imamo zapravo difuzno svetlo ovde gde živimo? Ne u Srbiji, nego uopšte. Kako to? Šta se desilo sa klimom? Da li je Milutin Milanković, koji je pričao o klimatskim promenama, ovo predvideo? Pa nije. A zašto zovemo klimatske promene i pravimo pleonazam kad su ovo vremenske promene? A ko kontroliše klimu? I da li su moguće klimatska oružja i geoinženjeri? Da. 60 patenata je napravljeno. Objavit ćemo koje su. Saša, čekala sam da vas upoznam, zato što vi stalno postavljate pitanja nama.
i postavljaćete nama kao gledalcima, ali prosto šta je vama bilo najintrigantnije? Šta je to što vama ne da noću da spavate? Pa ja mirno spavam noću, zato što, znate kako kaže, u gomili smrdi, ali je toplo. A ja sam nekako usamljen, deluje mi da sam usamljen, ali ipak nije, ima ih puno oni koji isto, na isti način razmišljaju, ali možda ne smiju baš o tome da govore. I govorim uvek ono što mislim i koliko god da me to boli i koliko god da sam trpeo, znate šta, ja sam tri put privuđen do sada na informativni razgovor. U vreme COVID-a. Kada sam pričao ljudima da to ne treba da rade, da dižu toliku paniku. I šta se dogodilo sa AstraZenecom? Kako je informacija na kraju došla? Mene boli, na primjer, to plasiranje straha koje služi za manipulaciju. I kada vi imate taj strah koji konstantno podgrevate i držite ga pod punom tenzijom, vi onda imate zamagljenu sliku da ne vidite genocid u Izraelu, da ne vidite da je ubijeno 35.000 dece, da ne vidite šta je u Jemenu. A nije to tako daleko. Izrael je od nas 2700 km, Bejrut je 2100, najbliže ratište je 660 km u Ukrajini. Pa da li u toj atmosferi gore koje mi svi živimo, mi nemamo granice između vazduha, atmosfera, da li smo mi sigurni da to što aplaudiramo, kako su pogođene podzemne baze u kojima se nalazi osiromašeni uran, da li smo sigurni da kroz kiše to nije došlo do nas? Da li smo sigurni šta jedemo? E sad, šta je poenta? Poenta je da mi damcima informaciju na koji način bi trebali da operu svoje voće, povrće, na koji način bi trebali, da li zaista postoji organska hrana? Ja sam 100% siguran da ne postoji, jer je nemoguće da postoji. Toliko je tema. Mi smo sada samo... Mi smo sada samo započeli. Verujem da će ovo biti, kao što ste rekli, najgledanija emisija i da čekamo 24. novembar, to je nedelja, u 20 časova počinje. U 20 časova bit će vrlo... Intrigantno, sigurno sam. Zanimljivo i bit će jasno i mislim da ćemo u svakoj temi uglavnom da se baziramo na to šta je kod nas, pa kako nas da pozicioniramo to u Srbiji, mislim, i da prolazimo bolje u životu. Sigurna sam da smo sada zaista negde motivisali ljude da 24. u 20 časova budu kraj malih ekrana i da se čekaju upravo vas kao voditelja, autora i urednika ove emisije. Vama najlepše hvala na gostovanju. Hvala vam.